Hvala vam samo u jednoj rečenici svima koji ste uprkos svom ovom sa koronom, svima što smo prošli da vas okupimo, došli, što ste savladali taj strah. Hvala ovim divnim ljudima koji ovde sede, vidjet ćete kasnije koliko su oni zapravo doprineli da ova knjiga bude tu pred vama. Paul McCartney je jednom rekao da mu je više puta bilo teže da smisli ime pesmi nego da je napiše. I to nije nešto s čim se ne sretne čovjek. Ja to slično mogu da kažem i za priče, pa evo i za romane. Smisliti pravo ime romanu koje će biti i sveobuhvatno, a opet na neki način i ne dosadno i ne odbijajuće, jako, jako kompleksna stvar. Sigurno je da ima dosta toga u Dedijeru, u Pavlu Dedijeru moga, ali mislim da se slično pitanje potpuno osnovano može postaviti i kod drugih likova. Veliko je pitanje da li išta mi možemo da napišemo potpuno lišeni sebe i nekog svog iskustva. Ja sam siguran da me ima i u Ajši, da me ima i u Gabrielu, da me ima i u novinarki Jovani, jer ako ništa drugo, to je način na koji pisac gleda te likove. Sigurno da me ima u sudiji Pavlu Dedijeru, ali bih voleo da me nema previše. Ja koliko se sećam, gospodine Markoviću, vama je posebno bilo zanimljivo kad ste čitali roman, upravo ta vizura sudije. Pa da, u stvari, šta mi znamo o tome kako sudije misle? Ne znam, mora neko to da napravi ovakav iskaz koji je fiktivan i koji je umetnički, koji nije ličan, kao što tvrdi sudija, ali ipak je način, konstrukcija, vrednosti, kako to ređe jedan sudija je vrlo interesantna. Nikad nisam ranije to imao prilike da, a zanimalo me. Često sam razmišljao šta li je bilo u glavi tog čoveka koji je donao takvu i takvu odluku. Ovde ima nekoliko odgovora na to šta se dešava u glavi sudije, što je vrlo interesantno. Druga stvar koja je vrlo, ne znam da li da, dobro, mislim da li da završim ovde. Druga stvar koja me ovde jako takođe delovala kao otkriće, to je taj svet tih Roma, njihov jezik, njihovi takođe način razmišljenja. Iako kod nas postoji jedna prilično već bogata tradicija bavljenja Romima, pogotovo u kinematografiji, ovo je ipak nekako malo drugačije i dublje i različito od onoga što sam ja znao o Romima. I vrlo me to impresioniralo i sama ta linija te romske veze je vrlo impresivna. I treća stvar koja me privukla ovde je nešto što ja obožavam, a to je melodrama. Taj melodramski element je, po meni je melodrama vrhunski žanr i ja obožavam svaku vrstu melodrame, čak i one jeftine. Prosto to je moja slabost. Ali ovde imamo dve melodrame, ne samo tu ljubavnu priču između to dvoje mladih Roma, koja se završava katastrofalno, nego i neku vrstu latentne veze između tog ostarelog i sudije i te novinarke koja je takođe na ivici neke propasti. Tako da ja sam čak u jednom razgovoru molio Majića da pojača tu, ali mislim da me nije poslušao. Ja sam prosto želeo kao čitalac da između tog sudije i te novinarke dođe do bilo čega. Ali on je slušao svoj razum i ja vidio da je moja ideja očigledno prilično sumnjiva. Tako da nije, ta druga melodramska linija nije realizovana, ali svejedno postoji. Ona visi u vazduhu, je li tako? To je za nastavak, to ćemo... Da sam znala da je tako lako, umrela bi davno. Mnogo ranije. Ne bi čekala da napunim 20. Umrela bi oko 15, 16, šta znam, možda pre. Tad bilo najlače. Gabriel me vodio na kolači da časti što sam urodila sina. Sećam se, jedemo kolači s prsti i smejemo se ko dileje, Gabriel i ja.
On u čašu pravi baloni sa slamku, a ja ne znam. Znam samo, bilo mi mnogo lepo. Buću kar sasa. Voleli se. Sve mi u stomak gorelo, ko žar da sam jela iz vatru kad ga vidim. Moj Gabriel. Govorili Gabriel, jajša, muž i žena, svi. A posle? Posle ne je bilo zašto da se živi. Onda došlo ono drugo. Došao sud, došla čorka, došao, znaš već. I sve to što smo bili zajedno i što sam urodila Đavida, a rekli su da ne sam smela, da sam mlada. Gabriela odveli 6 godine. Posle bilo još gore. Ono zbog čeg sam umrela sad i zbog čeg ću možda da postanem kamen. Nije bolelo mnogo taj smrt, nije temerav, a toliko sam imala strah. Mislela sam kako će me boli, onda sam mislela kako da se ubijem. Neću s nož, kažem, ima da bude krv, ima da plaču Đavid i Saranda kad vidu. Če kažu, majka im ružna ko veštica, isekla se po venu i po vrat. A moj Đavid, znaš, uvek voleo što mu majka lepa, falio se na drugovi. El, ima neki pošukar, majka kaže, majka mi ajša kos televiziju. Ni da se udavim nisam tela. Udavila se baba Razija u reku kad je bila mala. Kad su ju izvadili ko drveni most, glava ko balon. Mnogo gadna bila. E, ja nisam tela. I još mi posle rekla Esma da za to što se ubila u reku postala som. Kaznilo je, kaže, u drugi život. E, som, možda misliš. A ovo s gumu super, znaš, ništa nisam čula. Popela se na drvo, na onu lipu na kraju ulicu, op, malo stegne i op, visim s drvo i gledam od ozgona sve vas kotica. Aljina nova, šukar moja. Nije bilo lako i potrajalo je dosta, imali smo puno toga da usaglasimo, ali ja sam zapravo, pošto se to sve dešavalo za vreme korone, shvatila to kao neku psihoterapiju za mene. I pokušala sam prvo da ubijem naučnika u meni i da shvatim da tu zapravo ima i fikcije, ne mora sve da bude autentično i tačno kao što je u udžbenicima i u gramatikama. I onda smo došli do ovog kompromisa koji ste sada čuli. Sad, verovatno, ako ste pratili pažljivo, videli ste da se radnja Ajšine smrti događa u okolini Beograda, pominje se Pančevo. Ajša opet ima muslimansko ime i to bi impliciralo da ona je pripadnica jedne grupe Roma koje se u nauci zovu Arlije i da govori jedan specijalan dijalekat kada govori romski. Međutim, veći deo njenog narativa je na srpskom i onda smo u toku romana usaglasili, rade na romanu, usaglasili da zapravo to bude nešto na bazi niškog dijalekta sa elementima, srpski deo je naravno niški dijalekat, sa elementima arlijskog romskog govora. Ali ako ste, mislim da je više puta pomenuto da je muški junak ovog romana Gabriel, on je smešten u južni Banat i on govori sasvim drugačije, on govori srpski, onako kako se govori u južnom Banatu, to je, da ne budem dosadna, govor banatskih hera koji pripada smederevsko-vršačkim govorima, a njegov romski je lejaški ili kalderaški, kako bi rekli. Znači, jedna sasvim druga romska grupa. I mi smo tu zapravo izmiksovali 4 različite stvari. 2 različita srpska dijalekta i 2 različita romska. I rezultat je takav kakav je. Skromno je već nastupila, gospođa Sikimić je užasno mnogo uradila za ovaj tekst. U početku smo mi tu, to jest moja malenkost, ja sam tu šetao u svemu i svačemu i onda je ona to uzela pod svoje i rekao sam i u ovim zahvalnicama da mi je samo žao što se ranije nismo upoznali, jer bi sigurni budite kao Tolkien već imali svoj jezik. Gospođa Sikimić i ja, toliko je ona pedantna u tome bila, eto toliko. A vi ste taj mladi par Roma doživeli kao jedan, gospodine Markoviću, vas bih pitala, vi ste ih doživeli, dakle, kao jedan nesrećni par u tragičnim okolnostima, melodrama na vidiku, a onda kako biste vi to u film pretočili? Šta, da li je ovo filmično uopšte njihova priča? Pa, meni je najfilmičnije od svega su ti različiti tokovi i različiti pogledi. Sami slučajevi su interesantni, lepi, vrlo maštovito
i tačno ispričani, ali to nije dovoljno. Za jednu dramsku strukturu je mnogo važnije da postoje ti različiti tokovi koji kod Miše postoje, koji sa potpuno različitih uglova osvetljavaju jedan slučaj, jedan događaj. I to je ono što je najprivlačnije po meni, kao reditelj. A pretpostavljam da će i čitaocu to biti veoma interesantno. To je već na neki način načeto u kinematografiji, od Rašomona pa nadalje. Jel? Ali vi kad čitate pripovetku Rašomon, vi vidite da je tamo već sve to rečeno i da Kurosawa nije to izmislio. Tako i ovde postoji, ovde je sve već rečeno i taj reditelj koji bi to eventualno radio bi imao samo zadatak da to oživi, da to bude jako pitoreskno, da to bude uzbudljivo, vizuelno i tako dalje, ali glavni tokovi su već tu, tako da je svaka čast, piši. Da, svakako nije preterano možda čudno da ja se ipak preko 25 godina bavim različitim pojavnim oblicima lošeg, zlog, negativnog ponašanja i to je moj svakodnevni posao i moje svakodnevno suočenje. Međutim, ono što je moje, da kažem, najveće možda otkriće u bavljenju tim poslom i nešto što ja uporno pokušavam da prenesem i na prijatelje i porodicu je da nemaju zablude da to, pa i najgore stvari, ono čemu vidite u novinama, u onim ekskluzivno, skandalozno, da to čine nekakvi drugi ljudi, da su to nekakvi ljudi koji su drugačije, ne znam, skrojeni, koji nemaju ništa zajedničko sa nama, da nas upravo stvarnost stalno uči da su to ljudi oko nas, da su to naši prijatelji, naši poznanici, naše komšije, da su to ti ljudi i da to razdvajanje, to se neće desiti ili ko su ti ljudi koji su mogli da učine nekakve strašne stvari je greška većine. Svi znamo makar nekoga, a da ne kažem i više, koji bi mogao najstrašnije stvari da uradi. To je delom tema priče. I jedan od segmenata priče je upravo ta refleksija na Auschwitz, na tu posetu kada sudija Pavle Dedijer govori o tome kako je svojevremeno sa kolegama bio na kongresu u Krakovu i kako su otišli u Prad. To ćemo da čujemo. Ok, onda raspričao sam se, prekidajte me. Naprotiv, nego... Ne znam da li uopšte trebalo još mnogo govoriti o tome. Stvarno, što kaže Miša, treba pustiti ljude da čitaju. Da ne otkrivam vaš sve, da ne... Da, što kažeš, da ne ostavim ove ljude u uverenju da će ovde, da kad ovo pročitaju, završe ridajući samo, ima naravno svakakvih delova.